Josip, vezi sa koleginicom koja je 19 godina starija od tebe. 18. Pardon, 18. Reci mi, zašto onda nisi, da li si to namerno nisi igrao na tu kartu ili šta? Pa ne znam šta ti kažem, ne, mislim, to mi je totalno toliko strano nekako. Ja sam inače zatvoren čovek i ne volim inače da pričam sad, ne znam, nešta mnogo o sebi i ne, to meni zaista ne dolazi u obzir. A to su moje odluke, ja nisam ni znao da će to da povuče medije, to je više, to duše hrvatski mediji su povukli zbog nje i onda je to malo prešlo kod nas, srećom, nedovoljno, ali bilo je grozno. Stvarno je bilo grozno, kontekst u koji su stavljali je bio onako poprilično jadan, da sam ja bio užasno besan na tvoje kolege. A da li si zaljubljen? Jesam. Kako ti u ljubavi? Super. Neću ti kažem. Čekam, glumica u pitanju ili šta? Nije. Nije? Nije. Ne, ne. Ja sam svoje s glumicama završio. E, kakav je odnos se... Uvek kažu glumci kada su sa glumicama da je to puno poverenje, razumevanje i tome slično. Da li tamo ima istine? Ili prosto kako su temperamenti? Pa pazi, naravno, prvo je stvar temperamenta i toga kakva je ko osoba. Ali s druge strane, razumevanja ima, zato što naš posao je stvarno užasno specifičan. Znaš, umeš da ne radiš nekad mesec dana, nekad te nema kuće, mesec dana, nikad. I u razno raznim stanjima, psihičkim dolaziš u kuće i vraćaš se na sebe i dovedeš na granicu sa ludilom i onda dođeš takav kući. I kao, ajde sad vrati se u svakodnevnu rutinu, nema šanse. I onda ljudi koji se ne bave time, to im je teško jako da prihvate, ali vremenom, naravno ako žele, razumeju i prihvate, imaju razumevanje. A ljudi koji se time bave imaju u startu, razumeju, to je jedina razlika.